Oprili smo cveklu, umeđu vremenu smo stavili da voda proključa. Prošlo je nekih 15 minuta i uskoro će biti gotova. Spremna da u nju stavimo crvenu bilj. Otklonit ćemo gornji i donji deo cvekle. Otklonili smo gornji i donji deo, ostavljate koru, sečemo je na 4 dela. Stavljamo cveklu da vidimo da li će voda i koliko brzo postati crvena. Na radost! Uz ovu tehniku farbanja jaja možete da kombinujete naravno i sve ostale, kao što je bojenje jaja lukovinom. Ako imate kuhinske gumice, odlično, možete da izvedete nešto ovako. Ako želite da vaše jaja lepo prime boju, preporučljivo je da stavite malo sirćeta u vodu, ali pretpostavljam da to već znate. Kao što vidite, boja vode je poprilično intenzivno crvena, tako da se nadam da će tako biti naša jaja. Posle 15 minuta kuvanja došli smo da proverimo da li je jaje upilo boju, da li su jaje upila boju. I kao što vidite, ostala su neobojena. Možete da pokušate takođe da ih držite u vodi narednih 45 minuta do sat vremena. Možda ćete imati više sreće, za razliku od nas.